nastavljamo sa ovim prelepim akcijama podele autosedišta za naše najmlađe učesnike u saobraćaju. Na naše veliko zadovoljstvo danas smo podelili 300 autosedišta. Kada smo i počeli sa radom ispred Saveta za bezbednost saobraćaja, naš glavni cilj je bilo upravo naši najmlađi učesnici u saobraćaju, pored podele ovih autosedišta, sedišta za bicikle, opremanje vrtića, đaka prvaka, konstantno edukacije kako od strane Saveta, tako i od saobraćajne policije, a sve u cilju kako bi naši mališani bili što bezbedniji u saobraćaju. Sve ove aktivnosti na koje sam izuzetno ponosan se finansiraju iz novčanih kazni od nesavesnih vozača, tako da jednim delom budžeta upravo raspolaže i Savet za bezbednost saobraćaja. Ono u šta sam siguran da ćemo sa ovim prelepim akcijama nastaviti i u narednim godinama.